Biću ovde, u ovom prostoru, da, to je mala scena, radujem se što ću prvi da igram na maloj sceni ovoga pozorišta. To je predstava koja, to je komedija jednog glumca, napisao je Branko Ćopić, ja sam igrao oko 1200 puta i u našoj zemlji, u inostranstvu, u Srpskoj, u celoj Evropi, s tim dobio sam neke razno razne značajne nagrade, ali je bitno da se nikad nije dogodilo da je publika izašla za tih 1200 puta nezadovoljna i da njihova očekivanja nisu bila ispunjena. Radosna je, vesela, Branko Ćopić je voleo ljude najpre, pa posle život, pa posle se ostalo. E, ta ljubav prema čoveku se vidi i iz ovog moga spektakla koji ja ovaj javno prikazujem.